kako se te prvo se predstaviti nama, kako se zoveš? Oć, ja sam iz Puhovca. Pa, ja ću mi iz Puhovca. Ja, ja. E, gdje nam sad proći to? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي الدين. E, evo nagada, evo nagada, Pećo, hajde. Jo, on u drugu, išao tamo. Iz truga. Na ručan, kad ne vidim. Na ručan, kaže, ima neku djevojku, 13 godina zajedno. 13 godina zajedno. Nemojte ništa čekati, ja... Voliš li? Voliš li? A? Voli mi ovo, puno. Voli li ona tebe? Voli, voli. Svađate li se ikad? Nikad. Nikad se niste ni pozdravili. Samo ljubav, ja. Sam ljubav i... Pa što se njenčao? Klanja uči. A što se niste vjenčali? Nisam se još oženio i... Pa što je ne oženiš? Trebao me se zaruć, pa onda i... Ja, koliko je tebi godina? Jedno 25 imam. A 69. rođen. 61. ja mislim. Ja, 61. Kako se osjećaš ovako? Ma dobro, alhamdulillah, zdravo. Nemaš nikakvih problema? Ne. Dolaziš ovdje redovno, džema? Ja džema dujem. Sve je dobro, puno ovcu. Imaš šta reći ovim ljudima što će te gledat širom svijeta? Bosna i Hercegovina. Bosna i Amerika, Australija, Europa, svi. Njemačka. Svi će te gledat, šta imaš nešto da im rekneš? Da sam dobar muslima, nikoga ne vrijeđam. Klanjam svoje vakati. Poštivam narod. Imam njaka para, njaka nema, njaka ima. Imaš i kakav primanja? Imam ono je socijal. Socijal? Radiš ništa ovako? Pa sam sviram. Po selu nešto prizaradiš? Ovako sviram harmoniku. Sviraš harmoniku? Ma. Idem curama najviše po sjeli moj. Ja. Tećo, o, kako jesi ono ti učio? A. Čuje se, čuje se. Ajde, onda, da si ti učio, čuje se. A. Dole, dole. Ti si me naučio. Eto, poselam, ovi što će to gledati. Poselam.